Ovo je Studentski grad, Dom kulture Studentski grad, večeras je ovde izložba povodom 80 godina postojanja lista Student. Kad si jednom novinar, ti si uvek novinar i ti moraš nešto da ideš uz dlaku i tako dalje, da ih nerviraš, da ti je prosto obično radno mesto. Kad se ispraviš i kažeš izvini, šta sad, da ćete bijemo, šta hoćeš, onda ovo ni promene ploču. Tako da ti kad pokažeš stavom, tebe tretira drugačije, tretira te kao neku odraslu osobu. Postoji anegdota koja kaže da je pre Drugog svetskog rata policija redovno dežurala ispored štamparije kako bi odmah po izlasku studenta iz štampe mogla da ga zabrani. Ne treba se plašiti, treba biti svoj. I onda momentalno pomeraš tu granicu. Pomeraš tu granicu i ono ti osvojiš neku parče slobode. I onda dođe drugi i ti si to već uradio za njih. Jer oni neće iza toga da idu. Oni samo mogu, oni koji dođu posle tebe, da guraju.